tako, tu. Tu. Možemo probiti papke. A još malo dole nešto u čatu. Emilio, da ti držim taj kišobran. Može. Suara, javio mi se ove iz Prosjeka. Ovo da vidjeti s nama i on isto. Ni do 10 na večer, dokle god sam imalo vidi ono, znaš, on malo zahladni zaljeva. I to je bilo, da i nije slučaj kao dava krompir, javnica, džeć, vidi opet malo. Zamir je to te. Hajde ti vidimo. Neću ja. Daj, neće ti ništa pričati. Vjerojatno ga zvao, crve. Kad bude audice za glumca, javit ćemo te. Primljen! Samo kreni prema nama tu Gundevu. Pokreni prema nama tu opet Gundevu. Hladno je ljudi. Ja šta je evo, ja se jutro završio. Šta je ovo? Kunore je ujutro držao otiši. Ja sam mogu. Dovoljno je ko. Svaka je pukla. A je. Ovo neka sorta dobra je. Sad ćemo mi djecu, samo znam. Dobro si bio, navedno. Desilo, ja ne pamtim na svoji izgled.